Pozdrav svima, dobrodošli na Suzin kanal. Malo da kažem dobrodošli na moj kanal Kuhinja Valentina Maškića, ali nisam, ja sam kod Suze i danas ćemo Suze da vam pripremimo jedne zaista preukusne kifle. Verujem da će vam se dopasti i da ćete pripremiti ovako nešto. Jako interesantno i veoma brzo. Pa hajde da krenemo sa receptom da ne dužimo dalje. Evo Suza tu je, asistiram. Dobar dan i sa moje strane. Stavit ću jedno jaje, jedno 100 ml ulja, zatim ću dodati 2 deci obične vode za početak, jedno 30 g sveže kvasca ili možete staviti jednu kesicu suvog kvasca, dodat ćemo jednu kašičicu šećera i hajde da to razbijemo i da sjedinimo. Sve to ovako i Suza radi. Nakon što sam razbila kvasac, ja ću dodati još 2 deci obične vode. Znači 400 ml obične vode sam dodala. Dodat ću otprilike jedno 200 g običnog brašna, glatkog, tip 400. Zatim dodajte 1,5 kašičicu soli. I možemo da krenemo da zamesimo jedno testo srednje čvrstine, glatko. Dodajte po potrebi brašno. Treba će vam negdje oko 700 g brašna da biste zamesili ovako jedno baš fino testo. Zamešano testo izvadit ćete na pobrašnjenu površinu i lepo izradite rukom jedno 5-6 minuta da testo bude glatko i da testo bude bez grudvica. Nakon što malo premestite, sipajte malo ulje i malo na puljenoj površini malo samo uvaljate ovako testo, da je bilo glatko i lepo. Zatim ćemo otkidati loptice, odvojiti jufkice. Nakon što sam odvojila 12 jufkica, uvaljajte jufkice. Uljejte jedan deo stola. Što tu mesiš? Evo, to je jedan mali dečak. Došao je da pita šta se tu mesi. To je Relef, jedan unuk Suzin. Konstantin. Hoćeš da jedeš kifle? Hoćeš baka Nina da pravi ili baka Suza? Samo baka Suza. E pa evo, ja neću s baka Suza odmara, pošto je noga boli, a ja pravim. Lepo smo se ispričali sa Kostom. Sada ćete ovako pripremljene jufkice pustiti neki tanjer, a možete i deo stola, površinu stola, da pouljate. Na pouljenoj površini poređite jufkice. Nakon što ih ovako odvojite, preko stavite malo ulje, zatim ćete staviti neku kesu, foliju, bilo šta, pokrijte i ostavite da se testo odmori jedno 15 do 20 minuta. Nakon 20 minuta jednostavno možete rukom, možete oklagijom i stanjite jufkice. Suza asistira, javi se Suzo da si tu. Tu sam. Ima da kažu nema Suze, Valentina radi na Suzinom kanalu. Ne. I Suza zajedno radimo. Suza je pripremila plehove, sve je sredila, pere sudove i tako to. Evo, 6 jufkice. Premazat ćete puterom. Puter je malo smekšao. Jednostavno nanesite preko. Zadnju normalno nećete premazati. Pritisnite malo krajeve rukom. I na isti način spojit ćemo i naredne 6 jufki. Dragi moji prijatelji, drago mi je da sam gost
na kanalu moje sestre i da ja i ona zajedno ovako nešto radimo. Ovaj video ćemo odraditi ovdje, a naredni video gdje ćete moći da vidite i mene i Suzu, bit će to na mom kanalu, kad se moja draga sestra oporavi, pa ćemo zajedno snimati na mom kanalu jedan video gdje ćete moći normalno da vidite i mene i Suzanu, a ne samo naše ruke. Nakon što pouljate površinu stola, uzet ćete oklagiju ili čime već radite i razvucite testo. Ako vam se ovako lepi, znači da ima malo više ulja ili putera odozgo. Onda ćete dodati malo brašna. Evo ovako, malo ćete staviti brašno, samo da se oklagija ne bi lepila. I razvucite jedno testo. Nakon što razvučite testo, ne morate praviti baš veliku koru. Uzet ćete susam, lan, šta već koristite. Stavit ćete preko. Evo, Suza sprema i lan. Možete i lan dodati. Jako lepo izgleda, a lan je i zdrav. I onda oklagijom ponovo pređite tako da susam i lan upadne u testo. Zatim ćete razvući koru koliko možete više. Nakon što razvučite koru, uzmite radlu ili nož i jednostavno izrežite vaše kifle. A onda možete puniti čime god želite. Možete zavijati prazne. Ako ćete prazne, kao što traži naš mali Kosta, traži i obožava prazne kifle, koje su, kaže, najlepše, onda ćete puterom premazati ovako središnji deo, unutrašnji. Možete premazati i majonezom, jako je lepo i ukusno. I zatim normalno, kao i svaku drugu kiflu, zavijte. Suza već ređa u jednom plehu koji je obložen papirom za pečenje. Grevnu smo uključili na 200 stepeni da se ugreva. 20 minuta bit će potrebno da ona odstoje i to što kaže Suza, arena će se za to vreme zagrejati. To su jedne jako brze kifle kojima ne treba puno stasavanja, a verujte da su preukusne. Vidjet ćete kako izgledaju. Kiflice poređane u pleh, kako izgledaju, fenomenalno. I drugo testo sam razvukla, stavila susam i lan. Jednostavno samo prebacite, podignite, premažite ponovo podlogu stola da bi vam kora klizila. Stavite koru, razvučite što više možete, tako da vam kifle imaju što više namotaja. Umutila sam jedno jaje i sada ću kiflice da premažem. Taman će još malo da nadođu i da se peku. Evo, dragi prijatelji, kiflice koje smo Valentina i ja napravile su stvarno mekane, vazdušaste, jedne prelepe kiflice. Jedan topao predlog da napravite. Pogledajte, s polja hrskave, u sredinu mekane. Nadam se da će vam se svidjeti ovakav jedan recept. Kiflice su stvarno za 10+. Želim vam svako dobro i prijatno. Do sljedećeg videa. Pozdrav sa mog kanala.